Ja sam Milan B. Popović, a vi gledate emisiju Brutalni dobronamernik. Pripremajući se za ovo snimanje, pričali smo o jednom jako zanimljivom događaju. Oni su imali nekoliko, odnosno John Lennon imao nekoliko gafova. Zamerio se vernicima i rekao da su popularniji već od Boga, od Hrista zapravo. Ali zamerio se i kraljici. Pričajte nam o tome. Kraljici i majici. Nije se zamerio, nego je... nego je to bio događaj 1964. kada su Beatlesi imali nastup u Royal Albert Hall, a to je prvi nastup. To je prvi nastup rock and roll benda. Sticajem okolnosti, ja neću da kažem da su Beatlesi bili ono kao počastvovani specijalno, oni su bili samo proizvod tog trenutka. 64. se desilo, posle dve godine od kad su prvi, snimili prvi hit, do tog trenutka oni su prodali toliko ploča da je ministar Britanije rekao da oni imaju, ministar financija rekao da imaju više para u suficitu te godine nego industrija čelika ili industrija automobila i u Britaniji. Znači, Beatlesi su bili na broj jedan, znači ono prvi ono kao likovi koji su svojom muzikom ili svojim delovanjem u produkciji tog vremena, tada, doprinjeli budžetu, države. Zbog toga oni sviraju u Babinom prostoru. Znači, kraljica je njih ugostila u Royal Albert Hallu, to je od njenog dede, prostor koji je bio princ Albert, inženjer mašinstva, i rekao je da je pametno napraviti takav prostor zbog industrijskog razvoja krajem 19. veka. Šta se desilo? To je prvi prostor i prvi sajam koji se desio u Evropi, gde je on imao ideju da oni naprave sajam gde će oni da izlože svoj proizvod državni, u smislu bilo čega, nečega što je komercijalno napredno, ali i da pozovu druge države Evrope da isto tako donesu to, i da je to princip. Kada je njegova žena, kraljica Viktorija, rekla, ali kako to misliš, kaže, pa znaš šta, pametno je da to uradimo zbog toga što ćemo mi, kako misliš, kaže, to zato što ne znaš čime ćemo mi da raspolažemo. Pa kaže, nije bitno, mi ćemo raspolagati sa onim što imamo, a ovi će isto doći sa svim onim što misle da je najbolje. A onda ćemo mi videti šta je to najbolje, pa će nama biti jasno gde se mi nalazimo. Znači, kako će to izgledati u budućnosti. Da li ćemo mi posle videti da li je bolji ova mašina ili ovaj automobil ili bilo šta ili kako god u tom periodu. Tako da je to bila ideja, a šta bi dodao na to? To je teško prolazilo kroz parlament. Znači, kraljica je dala to na uvid u smislu da se to pravi, pošto je to građevina koja je u to vreme bila jako velika, sad se prave još veća, ali nema veze.
I onda ovi u parlamentu su pričali šta će to nama, toliki prostor, prazan, natkrivljen, znači zatvoren, šta to, šta je, ne, to je ta priča i tako dalje. U smislu da je to bilo usko grlo i oni su imali probleme kao i mi, na primjer, u bilo kom periodu kada likovi ne razumeju o čemu se radi. Dobro, mi smo sad eskalirali mnogo dublje. I onda to na kraju bude napravljeno da bi u sledećem periodu isto bili su sajmovi, jel? Znamo svi kroz istoriju kad je počelo to, bili su posle i kod nas, tamo imamo sajmište i tako dalje, nismo mi ostavili za svetom. Ali sam hteo da kažem da u tom prostoru 1964. nastupaju Beatles, jer pre toga ni jedan band, rock and roll band, nije nastupio u tako velikom prostoru u to vreme. Znači, nastupali su u nekim salama, 1000 ljudi, 500 ljudi ili kako god, ili klubovima gdje je bilo manje mesta. Zato što su prodali toliko ploča, oni su dobili orden, jel, i dobili su nastup. E sad, John Lennon u tom trenutku je i, što je interesantno, jedan od prvih u Evropi nastupa uživo benda. Jesu BBC prenosi uživo koncert Beatles 64. u Royal Albert Hall. I on u jednom trenutku pred kraj koncerta, gde treba da svira Twist and Shout, koji je bio u tom trenutku najpopularniji hit, on onda kaže pre ove pesme koje ćemo svirati, moram da vam skrenem pažnju na jednu stvar. Vi što sedite u parteru, koji ste kupili karte, aplaudirajte. A vi što ste na galeriji, zveckajte nakitom. I onda počinje pesma. To mu je bila kobna izjava. Što u stvari kasnije su oni počeli da prate njegov impuls i taj energetski trenutak, gde on u stvari stalno otkriva taj suptilni estetski moment. To nije bezobrazno. To nije loše, to je jako, jako inteligentno. To je isto kad su Beatlesi 66. kad su prestali da sviraju koncerte, jer su u Manili doživjeli od Markusa da ih on hapsi, oni su bežali helikopterom na aerodrom da se sklon, da odu u Britaniju, da ih ne bi... U Manili su oni trebali da sviraju, svirali su koncert, pa je on, Markus je hteo da sviraju kod njega na imanju. Onda su oni rekli, nećemo da sviramo kod njega. Mislim, zašto bi svirali? Šta nam to treba? Onda je poslao vojsku da ih hapsi, da ih dovedu da im na imanje. I onda se desilo da oni beže. Menadžer je zvao ambasadu, onda je došao prevoz po njih i brzo su avionom su se prevezli sa Filipina. I onda su odlučili da ne sviraju više koncerte, zato što je ono kao prešla granica. Smisao je već počeo da gubi
svoju namenu, jel, kao, počelo da njihova pojava gubi smisao, jel, kako se kaže. I onda od tog trenutka oni odlaze u Indiju. U Indiji doživljavaju taj trenutak kao treba malo da se ono iskuliraju, da se nešto nameste, da budu, da balansiraju, da meditiraju i tako dalje. Da bi John Lennon primetio da tu nešto nije baš kako treba. Znači oni dolaze kod Maharishija na meditaciju, gde su bili i sa Marianom Faithfull, slavnom pevačicom, i sa još nekim devojčicama iz tog doba, ćerkama magnata iz Amerike. I John Lennon primeti u jednom trenutku da taj Maharishi koji propoveda meditaciju, on u nekoj sobi tamo se dahće. I na osnovu toga napravi pesmu na belom albumu Sexy Sadie. I tamo, ovaj, ko hoće to da čuje šta sam ja rekao, može da čuje, zato što je on objasnio to dešavanje. Tako da sam hteo da ti kažem da je sve ono za što ja kažem da je sad šareno, je na osnovu toga što je nekada bilo konkretno. E sada, mi živimo u periodu koji je logično šaren, jer kada su pričali da je smak sveta 2012. ispalo je da, evo, preživjeli smo, nije bio. A onda se kaže da je to majanski kalendar rekao da traje do 2012. pa će onda posle toga biti smak sveta. Tako da, jedino šta bi tu u tome, šta bi rekao, zaključak mi je da je se desila promjena doba, znači prirodna pojava, nešto što je potpuno... A ne, ali to su jako, prevodi su nezgodni, mi zapravo i doživljamo smak sveta jer je svet koji mi poznajemo definitivno nestao, tim takozvanim novim resetom i prosto nikad se više neće vratiti na ono što smo živjeli pre 5-6 godine ili 3 godine ili pre 7 godine. Naravno. Tako da negde možemo slobodno kažemo da se kalendar ispunjali. Pitanje je sledeće, da li su zaista Beatlesi proizvod britanske službe ili barem CIA ili barem deo onog zamešateljstva sa Timothy Leary-em, LSD-om, Janis Joplin-om i tako dalje, jednostavno nešto što vidimo danas da daje odlične rezultate, da imamo omladinu koja je prosto skuvana i da imamo tu generaciju koja je zapravo, setimo se samo Clintona koji je tako bio ta neka generacija slušao rock, ne znam, bio je protiv onog rata u Vijetnamu, ali a ovdje je bio neverovatno agresivan kada je dobio vlast i bio. Da. To što si rekao, ubistvom Johna Lennona je odgovor da jesu bili. Da jesu bili. Ali šta to znači? To znači da je to kanalisano u smislu da ti imaš Lennonove pesme koje su jako zanimljive i hitične, ali isto tako imaš i pesme koje su jako direktne. Znači, Across the Universe, on je i drugi put rekao da njemu nikakav guru neće promeniti svet, nego ono kako on doživljava život, tako će biti. E sada, to je trenutak u kojem ja verujem u njegovu veličinu, gde je ušao u proces i do kraja bio. Znači, on uopšte nije pravio backup, nego je išao do kraja. Znači, on ima period od 75. do 80. Kad se rodio Sean Lennon, on je bio 5 godina van javnosti.
bio je i rekao je, ima što, ne znam, ako si gledao, ima na YouTube, ima. On je rekao, ja sam hteo da doživim taj neki porodični život, ja sam imao svo vreme turbulenciju u karijeri, meni je žao što je moj prvi sin bio desetkovan za moje očinstvo. Znači, ja sam bio uvek s njim kad sam mogao, ali znam da sam mogao da budem više. I nikada nije, mislim, uvek je Julian Lennon bio dete od prve žene, bio i gde god je bio Lennon, on je bio kod oca, ono kao malo kod majke, malo kod oca. Mislim, ne, on nije deo, ali je rekao da mu je bilo žao zato što je desetkovo ljubav svom detetu, a onda Sean Lennonu daje taj trenutak i onda se desi da on razmišlja o tome šta je poenta. Šta je poenta? Poenta je da ja nastavim. I onda piše Starting Over. Znači, album iz 80. kad je ubijen, zove se Starting Over. Znači, krećem ponovno. Ali ne znam šta, da ne znam, ubijam nekoga, nego da idem ponovno da se... On je bio svestan svoje veličine, delovanja, jako, jako, jako svestan čovjek. Meni je on jako zanimljiv, jer je čovjek koji nije rekao, meni se slučajno desilo nešto. Nikada on to nije pričao. E, izvini, u mom iskustvu, kada ja nešto radim, nema veze, neću da poredim sebe sa Johnom Lennonom, ali ja nikad nisam rekao da se meni slučajno desilo šta sam uradio. Ja sam uradio ono što sam hteo. Vodio sam računa da budem pristojan, što je prva stavka u ponašanju. Beatlesi ili Stonesi i zašto? Stonesi su... kad si... pa Stonesi su isto proizvod službe. Ali apsolutno ni jedan veliki bend nije da nije. Dobro, naravno, ali to je bi se reći danas u oblasti YouTube-a i tako. Ali imaš da vidiš oni su bili drugari. Beatlesi i Stonesi su bili drugari. I bili su svesni svog delovanja. Proizvodili su pesme tako što su jedni i drugi inspirisani. Koliko god je u periodu Beatlesa bilo da su Stonesi bili kao malo manje ovakvi, onakvi, ako bi gledali nešto precizno šta se dešavalo, ali Stonesi su isto bili jako zanimljivi, ali se desilo da je John Lennon prekinuo priču. Znači, McCartney je rekao, 69. je McCartney rekao, ajmo na novu turneju. A Lennon je rekao, ne, nećemo ići na novu turneju, mi smo završili priču, ovo više nema smisla. Zašto? Zato što za toliko koliko su Stonesi bili, blues, rock, rock'n'roll band koji je proizvodio pesme u smislu preciznog osjećanja prema rock'n'roll, jer oni se zovu Rolling Stonesi, znači rock'n'rollsi, znači isto slični naziv, oni su ispoštovali svoj zadatak. Kako? Pa tako što su ostali na razini, nisu eksperimentisali više. Jer su Beatlesi eksperimentisali mnogo više. Imaš radove na albumima, da ja ne bi sad to navodio, mogu ljudi da čuju. To nije problem. Tako da ja ne smatram, uopšte ne smatram priču da su oni neka razlika. To je samo jedan širi luk. U
u širem luku deluje iz tog perioda rock and roll, mislim, koliko je bilo kad su bili zajedno, posle su se Beatlesi rasturili i tako. I samo jedna pitancija za kraj ove epizode, a to je kratko, da li je Sid Vicious poslednja velika revolucija 20. veka i da li mi zapravo imamo neku revoluciju posle njega? Da, znaš šta? Dobro, razumem te šta kažeš. Ja ne mogu to baš da doživim, znaš ono, ali ja na neki način mogu da razumem, pošto je mlađi, jel? On je deo punk generacije koja je od 76. 7. 8. Krenula. Ja bi mogao da ga smestim u taj talas koji je broj ljudi koji je žrtvovan da bi bio primer da ekstremno ponašanje nije dozvoljeno. Ali taj čovek, samo da budem jasan, on nikog nije ubio. To je vrlo jasna stvar. Šta znači ekstremno ponašanje? Pa ekstremno u etici, estetici ili kako se kaže sociološkom smislu. Ne, on je, rekao bih da je on jedan od, posle njega je taj recidiv američki Kurt Cobain, znači to je slična stvar. Ne mora da bude isto, nego slično. Znači, to je uzročno-posledični moment. To je ono, kako bi ti rekao, u odnosu na pulsaciju vremena, znači dešavanja. Ne poredim direktno, samo fenomen dešavanja. I onda imaš taj trenutak kad si me pitao, to je ono kao, ajde napokon da raskrstimo sa tim buntom koji se stvorio kod, u efektu Johna Lennona, koji je bio potpuno elokventan. On nije bio, on je toliko veliki bio, ali je bio i lumen, znači veliki um. I s njim ti njega nisi mogu da izmanipulišeš da mu napravi neki skandal, ne znam šta, razumeš ono? Tako da, Sid Vicious je čovek koji je, žao mi je, ja pravo ti kažem, ne znam kako je završio, tipa, da li je on, tragično je završio, ali možda to i malo drugačije izgleda, možda to priča samo. To je onako deo dešavanja u kome mi sada doživljamo nove ove trenutke. Mi sad, kad si me pitao, to je sad deo neke istorije, bla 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 bla. Ali u ovom trenutku je u ovom trenutku taj punk punk estetika je ostala i kod mlađih generacija. To je ono što je bilo potrebno sistemu u širem smislu. Da se desi taj trenutak koji, gde ti možeš lako da proveriš šta se dešava. Ti ne možeš da vidiš čoveka koji te smireno posmatra kad ti s njim razgovaraš. Tebi je mnogo teže. Ali ako si agresivan, onda ti je ono kao tipa lakše. Znači ti možeš da njega skapiraš šta hoće. Znači onaj koji je smireniji, koji je koji je opušteniji, taj je mnogo zahtevniji za komunikaciju. Naravno da i te ljude uopšte ne biraju da uopšte nešto javno kažu. Više to nije bitno, to uopšte nije, bitno je samo frustracija, samo na bilo kom nivou, samo agresija, samo taj impuls,
Znači, to je na nivou pulsacije. To ti je isto kao ovaj trenutak sa koronom koji mi ne znamo šta je. Ne pričam ja samo to primećujem. Ja ne pričam da li ću se ja spasiti od toga ili ne, da ispričam neku formulu. Ja pričam samo kao nešto što je u tim talasima. Znači, doživlje reke u kome si ti upao i onda si upao u neki vrtlog, pa ti se boriš ti. To je taj fenomen. Mi se borimo sa vrtlogom vremena. Znači, ne radi se o tome, o formuli izlečenja. Pa ajde sad da završim. Biblija, ne znam, piše u Jovanovom otkrivenju da će u poslednje vreme da se povuče Sveti Duh sa planete. A šta to znači? Neće više biti empatije, a to je sad naučni izraz, empatija. Znači, on je objašnjenje šta znači povlačenje Svetog Duha sa planete. Znači,